Juče je bio Međunarodni dan deteta koji je obeležen u celom svetu, a na našim putevima u saobraćajnim nezgodama od početka ove godine već je poginulo 5 dece i svih 5 kao putnici u vozilima, pri čemu nijedno od njih nije bilo prevoženo na propisan način. Prošle godine smo imali 16 poginulo dece u saobraćajnim nezgodama i svih 16 kao putnici u vozilima. U MUP-u apeluju na roditelje, staratelje, rođake koji prevoze decu da to čine na propisan način, da koriste dečja bezbednosna sedišta i obavezno pojaseve na način kako to predviđa proizvođač. Mi smo već objavili video u kojem smo razgovarali sa načelnikom uprave saobraćajne policije koji je najavio da će novim zakonom o bezbednosti saobraćaja kazne za nepropisan prevoz dece biti 4 puta veće nego što su sada. Ako ovo ne shvatate ozbiljno, razmislite još jednom. U pitanju je bezbednost naših najmilijih, a možda ne bi bilo loše ako već niste da počnete na vreme da se navikavate.